Nestabilno i hladnije majsko vreme sa skoro svakodnevnim padavinama obeležilo je proteklih nekoliko dana i u Staropazovačkom Ateru. Minimalne jutarnje temperature vazduha bile su tokom perioda u okvirima proseka, dok su maksimalne dnevne bile niže od prosečnih. U sebi su u dobrom stanju, gajimo kukuruz, pšenicu i soju. Sad smo prskali pšenicu, ona je dosta dobra, a bolje prskama, posle može kad zre da dobije bolest. Ne. Pšenici, padavine i niže temperature u ovom periodu pogoduju, kao i soji i šećernoj repi, odnosno kulturama koje vole vlažniju klimu. Do sada je palo oko 30 litara kiše po metru kvadratnom, što nije dovoljno. Promenljive vremenske prilike mogu doprineti razvoju bolesti i štetočina. Ali što se tiče konkretno pšenice, znači tu je izvršena zaštita klasa i lista, znači još u fazi cvetanja, to je bilo negde pre još 3 nedelje, znači to su tretmani koje efikasno drže do same žetve. Prema proceni agronoma, za neke 2 nedelje počeće žetva ječma, a krajem juna ili početkom jula pašće i prvi otkosi pšenice.